Nije slučajno, gospodine Đorđeviću, se nalazimo baš ovde, u ovom objektu koji je zaista perfektan, koji polako dobija svoje konačno ruho, ovde na zatvorenom bazenu. Mnogo je posla pred sportskim centrom, mnogo posla pred vama, započeli ste, pa vidim i mnogo briga. Pa evo da kažemo, šta je to sve što vas okupira ovih dana? Pa jeste, dobro pitanje. Mi smo juče bili u Ministarstvu omladine i sporta i otprilike smo pričali sa pomoćnicima ministra, sa savjetnicima, ljudima koji su stručni za to i pričali smo o tome kako je Pirot bio pre 10 godina, kako je sada. Mene su najavili tamo kao rekordera po investicijama prekogranične saradnje i mi smo stvarno od jednog omladinskog stadiona, koji znate da je bio ruina, to je bio jedini sportski objekat, stigli do zatvorenog bazena. A ja sam malo preko razgovoru pre ovoga da stvarno imamo ovih dana puno posla, ali ne znam odakle da krenem, da li od skijelište gde ovih dana traktoristi koji drvare uništavaju ski stazu, pa smo bili tamo da rešavamo probleme, pa imamo probleme sa strujom, imamo otvaranje kupališta za neki dan i evo sad ovde na zatvorenom bazenu, koji će pripasti nama da upravimo znači, bazenom, a pre neki dan smo dobili pismo od vlade Srbije da ne smemo zaposliti ni jednog radnika, koji je jedan samo od problema. Znači, svi ovde ljudi koji je radna snaga, pošto znam da to najviše za trenutno interesuje Pirođance, bit će angažovani preko tendera, preko javnih nagodbi, što kao agenti ili preko fizičkih lica, već to zakon tako prepisuje. Kažem, imat ćemo problem pre svega da uvedemo bazen u rad, jer jeste bazeni kao Niš i Kragovac, imaju trenutno probleme sa brojem kupača, ali oni su stavili preskupe karte koje su, na primjer, u Kragovcu 300 dinara. Mi imamo jednu ideju i počeli smo sa školama razgovor da ovaj zatvoreni bazen pre svega bude dostupan, znači, i sada idemo po aktivima sa profesorom fizičkog vaspitanja, razgovaramo kako da deca dođu u okviru nastave fizičkog vaspitanja ovde da koriste bazen besplatno. Znači, pre svega je cilj da toj deci, imamo plan da od drugog razreda osnovne škole krenemo sa tim uzrastima i svake godine da krećemo sa drugim razredom, tako da u jednom periodu više nema neplivača u Pirotu. Imamo preko 70% neplivača u Pirotu, što je alarmantan broj. I ono što ne znaju Pirotčanci, da osim benefita što se tiče korektivne gimnastike, adaptivnog plivanja, koje dobra, na primjer, Norveška ambasada u Nišu sa sport centrom Čajer, što se tiče same obuke plivanja, to je jedno bogatstvo, taj procenat smrtnosti od utapanja je jedan drugi u svetu po procentu. Znači, smanjit ćemo taj 70% maltene, sva ona deca koja ne znaju da plivaju ovde će morati u okviru nastave fizičkog vaspitanja. Znači, imamo jedan ambiciozan plan da pre svega uvedemo osnovnoškolce, srednjoškolce, da njima znači ponudimo da dođu besplatno u okviru nastave fizičkog vaspitanja, onda sa privrednicima, sa tih gatara smo već imamo jedan dogovor po kome bi oni otprilike 1000-1500 karata uzimali mesečnih karata, od toga bi se maltene finansirala sva radna snaga na bazenu i imamo plan da cena karte bude ne više od 100 promotivna karta, da bude u startu 100 dinara i da bude maltene dostupan svim ove zatvorene bazene. A da ne pričamo o tome da Babušnica, Bela Palanka i Dimitrov je da ima odličnu saradnju i da ćemo zajedno napasti Ministarstvo omladine i sporta da zajednički jedan projekat napišemo, da oni sa svojim djecom dolaze ovde na zatvoreni bazen. Znači, neće biti ovde problem ni koliko će biti grejanje, ni koliko će biti uopšte zaposlenih radnika, neće biti to neki veliki trošak, mi planiramo 25 ljudi tu zaposlimo. I to zanima sve, da li će to biti nekih 100 miliona, neće ni približno tome, mi planiramo da bude oko 30 miliona budžet, sama hala je negde 7-8 miliona, pa i to ako uštedimo sada, pravimo solarne panele, mislim da će se troškovi smanjiti i tog dela na skoro duplo. Znači, sve u svemu, naš najveći zadatak će biti da ovde omasovimo, da traje ta priča, da dovedemo Pirotčance ovde se kupuju, da bude cena karte niska, da naši đaci imaju besplatno obuku nastavu fizičkog vaspitanja i da privučimo susedne opštine da dođe ovde na primanje. I samo još ukratko, kada već govorimo o bazenu, vidim da je zaista ovde još mnogo toga urađeno od onog dana kada sam poslednji put bio, kada su bili odbornici Skupštine opštine, da je tu ograda postavljena, napolju se radi solarni panel i čelična konstrukcija je postavljena. Ukratko, dakle, mada vi niste iz građevinskog sektora, kada se može očekivati prema vašim saznanjima proba da bazen bude napunjen vodom?
Pa, evo, kao što vidite, meni je telefon na minut, stvarno smakne ovih dana, ali ja pre nego što uđem u zatvoreni bazen, ja uvijek zovem direktora direkcije da ga pitam njega šta mi očekuje, pošto stvarno nije lako napraviti ovaj kapitalni objekat, najveći objekat u Pirotu, i ima problema, ne mogu da kažem da nema. On mi je rekao da otprilike ide još uvijek sve kako treba, urađeno je, mislim, još 2% treba da se uradi svega toga. On je juče bio u ministarstvu, to znam, malo spre smo se čuli, ali ima problema, moram da kažem da ima. Mislim da će se rešiti u toku narednih nedelja. Ima problema sa onim delom koji država finansira, malte ne, to je iznos koji može opština Pirota da li zbog te silne administracije u kakvoj državi živimo i dalje, mi to ne možemo da radimo. Ja se nadam da će krajem avgusta početi zatvoreni bazen. Mi moramo raspisati sve te javne nabavke za ljude koji će ovde raditi, moramo naručiti javne nabavke za ove hemijske elemente, moramo obučiti ljude koji će raditi na održavanju ovog celokupnog sistema. Znači, moramo mesec dana imati mi sami pripremu i nadam se da će 1. septembra sa početkom školske godine, onako kako ja znam koliko imamo podataka, početi sa radom zatvoreni bazen. I kao što rekao sam, mnogo posta pa i mnogo briga, evo da se opet dotaknemo projekta koji ste inicirali, izgradnja biciklističkih staza u našem gradu. Pa jeste, mene je iznenadio koliko je pozitivan odjek bio prema tom projektu. Vidite sami da ima puno biciklista, ali ima puno i automobila, i stvarno mi smo prepoznali jedan pravi gradski problem. I mislim da i pozicija i opozicija treba više takvim problemima da se bavi, ne megalomanskim nekim projektima, obećavanjima ili kritikovanjem samo ovog bazena koji je već izgrađen i za kojim imamo plan kako će funkcionisati. Mislim da zajednički svi trebamo raditi na tom problemu. On je pre svega što se tiče bezbednosti samih biciklista. Ja sam biciklista i ja se nebezbedno krećem kada pođem biciklom. Znači, od tačke A do tačke B ne znam da li ću bezbedno stići, ima previše automobila. Iako je kriza, iako svi kukaju, svi imaju pare za gorivo, po meni je jedna napravljena iščašena situacija, jer ima mnogo automobila u odnosu na bicikle. Mi hoćemo da obezbedimo pre svega bezbednost biciklistima, da napravimo, napravili smo taj prvi deo projekta, idejni, sada se on piše u institutu, ne znam, imali smo javnu nabavku, dobila je, znači, agencija za saobraćaj koja ima jedino pečat da to radi, nema ih mnogo u Srbiji, i nekih 250.000 dinara ćemo mi investirati u projektnu dokumentaciju tog prvog dela biciklističkih staza. Ono što mi hoćemo da kažemo, da ćemo pokrenuti tu priču, već za naredni period sam sa predsednikom opštine pričao, on je oduševljen tim projektom, i mi ćemo finansirati projektnu dokumentaciju kao opština, a sve one ostale što se tiče infrastrukture te za bicikle, znači biće bojanja staza, biće oko kružnih tokova, postavljanja tartana, svi onih saobraćajne signalizacije, finansirat će najvjerojatnije Tigar Tires. Takav imamo otprilike jedan usmeni dogovor, ja mislim da oni neće odustati jer i njima je to cilj, i mislim da će se ta priča u narednih 2 do 3 godine realizovati, tako da ćemo imati umrežen jedan sistem biciklističkih staza kroz ceo grad, do bolnice, do Tigra, kroz sve jednosmjerne ulice da bude dvosmjerne preko trga, znači to je ulica Dragoševa. I mislim da ćemo na kraju krajeva, ono što je najbitnije, povećati bezbednost, to kažem, po treći put biciklista, onda ćemo uticati na ekologiju, neće više biti to toliko automobila. Ja sam bio u Amsterdamu, oni preko tih biciklističkih staza propagiraju i socijalnu jednakost, jer smo na biciklama svi jednaki, nema besnih automobila, nego je bicikla. Sve u svemu jedna odlična priča, u celom svetu je već umrežena, u svakom selu, u Nemačkoj, ja sam jedan često na takmičenja, ima biciklističke staza, ovde u Srbiji ih nema, ima Subotice, Novi Sad, pokušaj isto prve faze, nešto ima Beograd, ali uglavnom svuda taj problem postoji, mi ćemo i tu biti pioniri u cijeloj Srbiji i napašćemo taj problem. I samo još nekoliko reči o stadionu Omladine, uređuje se ulaz ispred stadiona? Jeste, to radi direkcija isto, onako kako sam pričao s direktorom, da je raspisan javni tender, da se očekuje, znači, izbor najboljeg ponuđača, i posle da se taj izvođač uvede u posao, nadam se da će do septembra i taj posao biti završen. Ja kažem, sport centar ima previše objekata, što je dobro, nismo imali ni jedan, ali evo, od planirskog doma gde imamo problem sa onima koji nam trenutno, sa traktorima koji drvare tamo i uništavaju nam ski stazu, do gradskog stadiona koji je za nas, imamo stvarno ogromne objekte koje neko treba održavati, kej, znate da kosimo mi, trim staze, celokupni kej, stvarno puno posla za nas, pišemo nove projekte, uskoro ide
znači, nov poziv za taj treći poziv na kome smo, na prva dva smo bili vrlo uspešni, omladinski stadion, da podsjetim smo napravili teren sa veštačkom travom klizalište i već radimo na projektnoj dokumentaciji za atletske staze ovde na fudbalskom terenu. Tako da smo vrlo, vrlo aktivni, kupolište nas očekuje celog leta, tako za nas nema odmora.